Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pip Pop. Tako se zove ovaj podcast emisija. I ja imam divnu tu čast ovde da mi je gost Milutin Petrović, moj jako veliki prijatelj iz raznih perioda drug, tako da ćemo pričat ćemo o raznim zanimljivim stvarima iz naše bogate prošlosti, ali pošto se emisija zove Pip Pop, ja bih volio samo da... Što mi nisi rekao inače da se zove da, nije spada to iznenađenje, pošto ono je zapravo ideja kao Pip Show, to je stvari zurenje u nešto. U pop. Da, zurenje u pop, da, i to mi je otprilike ideja da malo opipljivo zurimo u nešto što smo prošli zajedno. Pipping Tom, da, dobro. Pretpostavljam da nemaš te strane. I like to watch. Ništa protiv, da, gledao si vjerojatno i Pipping Tom, film po kome je to i nastalo. Mi smo imali tako neku sreću, valjda, dok smo na akademiji studirali, da je naš profesor i naš prijatelj zajednički bio Nebojša Pajkić, koji je bio dosta oko autentičan i zanimljiv čovek, i on nam je na tim projekcijama često puštao tako neke obskurne filme. Sećam se kad nam je pustio baš Pipping Tom, i to se čak sećam da smo zajedno možda i gledali, ja sam bio tad na dramaturgiji, ti si bio na režiji student. Sljedećih 6 meseci smo samo smišljali scenarije koji su takvi. Da, nešto kamerni. Ali hoću da se podsjetimo prosto tog perioda kad smo se zapravo ja i ti upoznali. Ti si upisao filmsku režiju, ja sam tada uspeo da se upišem na dramaturgiju, teo sam i ja pre toga na režiju, ali nekako nikad nisam prošao na dramaturgiju, sam odmah prošao, i što je sjajno, jer sam upravo i mnogo daroviti kao pisac nego da sam bio reditelj, a ti si bio na izuzetno zanimljivoj klasi zajedno sa Srđanom Šaperom, koji u stvari nije upisao se te godine, nego godinu dana pre. On je ponavljao, da. I ne znam ko je još bio, mislim, Sunčica da je bila... Ne, Sunčica je bila njegova originalna klasa, Sunčica Jergović. Ko je još bio sa vama? I Vladica, Vladica je bila. Vladica, tako, reditelj. I Obad, ja mislim da je Obad bio sa njima pokojni. A onda je Šaper pao godinu i onda je došao kod nas na klasu, gde smo bili Dragana Disić, Mića Živanović, Ivan Janković. I ja. I u svojoj prvoj godini je bio jedan Aca koji je onda otišao u Ameriku i nestao, jer ga nikad više nisam ni čuo ni vidio za njega. On je bio stariji od nas i bio je dosta stariji od nas. Znaš, u to vreme kad si stariji 5 godina, to je izgledalo kao... Ali nekako mi pamtimo tu je taj FDU, Fakultet dramskih umetnosti, na Novom Beogradu, kao neku baš važnu instituciju. Meni je to bilo divno, kad i dođem tamo, bio onaj otvoreni neki hol, gde kao gledaš od ozu tamo dole, prolaze se ti mladi glumci i glumice koji su u to vreme stvarno bili sjajni, ta ekipa koja je bila naša generacija, mislim da su tu najmanje 20-ak veliki glumac, da počeo od Bijele, pa ne znam, cele te ekipe. Ja sad imam taj problem sa generacijama, ja pamtim moju klasu, ali kad kažem, na primjer, o glumcima, kad pričam, ja kažem, pa mi smo klasići, ja uvek mislim na jedno 4-5 klasa. Da, to godinu, dve. Pošto smo se svi tu družili, da sad baš pamtim da si ti treća godina, da si druga godina, nema veze. Pa samim tim što smo slušali slične neke nekad predmete, pošto je... Da, imali smo zajedno. Mi smo na klasi, ja sam bio na dramaturgiji, ja sam u jednom periodu bio, ja sam i još dve devojke su bile, Mira Ćimović i Ana Paljić sa mnom, i to je bila cela klasa. I često one ako su bolesne, ja budem sam na času. I meni, recimo, Pajkić predaje kao da je, da sam ja povlašćen kao da mi je privatni profesor, ili, ne znam, Žika Pavlović, ili Selenić, ili bilo ko, mislim, baš je bilo neobično, ali... Ja sam već 20 godina profesor i predajem, uglavnom sam predavao na fakultetima koji imaju isti taj sistem klasnog studiranja, i to je jedan veliki luksus koji je kod nas nekako, ako se bagateliše, ta činjenica da ti kad studiraš prava,
ti prisustuješ predavanjima gde profesor izađe na katedru i priča grupi od 100 ljudi, 50 tako ljudi, 60 ljudi, znači njemu ste vi svi kao neka publika, da, koje on se obraća na ispitima, izvučeš ceduljicu, on te nešto pita, a klasno studiranje je bazirano na tome da se ti družiš sa pa tim čovekom. Pa da, pa profesor je nekako postane ti prijatelj, da, mislim, čovek koji te stvarno uvodi. Da. Mi smo imali tu fantastičnu, neverovatnu sreću, evo ja ću se da te podsjetim, meni je profesor bio režije na dramaturgiji Žika Palović, koji nije predavao na režiji studentima režije, nego predavao nama studentima. Ne, nama je predavao scenariju. A vama možda predavao scenariju, što je nevjerojatan apsurd, ali eto tako. I ja sam njega nekako uspio da nagovorim da taj jedan godišnji film klasnik koji je rađen po mom scenariju, koji je zvao Putovanje sa Cleo, da on obezbedi ovaj 35 da, filmsku traku. Ti si glumio glavnu ulogu u tom filmu koji je snimljen i taj Putovanje sa Cleo, ja mislim da Vojka Čavajde je glumila i ti, to je bio film od pola sata, čak pravi igrani film sa svim elementima, Žika je išao s nama na snimanje, ja sećam, ja sam... 35-ica, crno-bela 35-ica da je bila, jel? Da, da, crno-bela. I taj film je toliko bio uspešan da su mi rekli da su često taj film kasnije prikazivali studentima režije kao nastavni film, da uče stvarno kako se postavlja. Ja to nikad nisam vidio. To je zapravo Žika i režirao. A to mislim, postoji negde? Pa sigurno ima na akademiji, to je traka, to mora da je sačuvan. Ovi, mislim, baš bi bilo zanimljivo iskopati takvu stvar. A ti si baš bio ono mlad, baš iz tih... TikTok da, ja period. Ja sam glumio čoveče, to gleda ja i Vojka, da. Tako da, mi smo već od samog starta počeli nekako umetničko druženje i nama je bilo prirodno da što više različitih formi ostavimo iza sebe, da glumimo, da nešto režiramo, da pišemo zajedno. I tad smo, naravno, ja i ti otkrili afinitet prema komponovanju i gitarama. Ti si imao jedan veliki set svojih autorskih pesama, kao što sam imao i ja kad smo se počeli da družimo, onda smo bukvalno danima, ja dođem do tebe ili ti do mene, naravno, tako smo se družili, uzela bi gitare, onda bi mi ti svirao neke svoje lepe pesme, meni bi to inspirisalo, ja bi došao za 2-3 dana s nekom svojom pesmom koja me... Prosto neki akordi tvoji me oduševe, pa onda ja ću tako slično. I tako smo to jednu godinu dana svakako kućni svirki pravili. I tako su i nastale neke baš zanimljive pesme. I u tom smislu smo vrlo brzo, ja sam već imao tu svoju grupu Heroj koju sam napravio kao neki art koncept. I pozvao sam naravno tebe da napravimo to još na višem nivou, jer tad smo snimili zapravo prvi singl kad si ti došao Builder, drugi smo snimili Kiza Rock koji je bio potpuno autentičan i veliki hit u to vreme i treće smo snimili 88. godine posle jedini album Heroja 88. Ali u to vreme smo mi čak probrali ljude i ekipu koja će svirati sa nama. Ja sam imao pre toga ljude koji su bili, neki su bili poluamateri, to tako da sam želao u stvari da se u ekipu, da uđu u ekipu Heroja ljudi koji su stvarno dobri muzičari. Onda su naravno osim tebe tu došli Čeja, vrhunski basista Rade Bulatović Čeja koji je džezer, vrhunski kompozitor tog tipa, onda Miša Savić koji je naš genijalni minimalistički kompozitor koji se kad se upravio performanse u vreme kad i Marina Abramović, Neša Paripović, tako ta era Milivojević, to su bili baš heroji tog njihov, perioda. Kako se zvalo to? Druga nova muzika. Druga nova muzika. To je bilo ozbiljan koncept i sve. Miša je stvarno bio čudo. Onda je bio Vd, koga smo nekako uspeli da nagovorimo da uđe u naš bend, on je bio pre toga bubnjar legendarnih Sherlock Robata, pa onda je Katarina Velike i taj zadnji period svirao s nama, što ja ne smatram da je manje bitno u njegovoj karijeri, pogotovo što je on toliko dobro te bubnjeve napravio na tim pločama da je to bilo spektakularno. I naravno Vladana Ćimović takođe pokojni kao i Vd, koji je bio gitarista, jedan vrhunski blues rock gitarista koji je, eto,
prosto nismo imali sreće da Telecaster mnogo duže master. Radimo sa njim. Yeah. Ali smo jednu godinu dana ozbiljno onako i svirali i radili i sad ja dajem ceo taj uvod da bi ti krenuo sa neku tvoju ideju o herojima, kako je to tebe uopšte u tom momentu dotaklo i kako pa smo zajedno nešto napravili. Znaš kako, taj što kažeš ti, taj FDU kad se uđe, pa taj hol betonski gde smo svi izmešani, gde se družimo oko te projekcije gore 4 sedmice, to je stvarno bilo jedno, znaš, ti imaš Beograd, pa onda imaš jednu intimniju situaciju koja se zove Fakultet dramskih umetnosti, gde su stvarno bili neki predivni ljudi, baš je bilo mnogo lepo družiti se sa njima. Mislim, to ja pominješ inače... autobuza, niko od nas ne imao kola tada, mi smo da, svi dolazili autobus. Da. Pa ne samo na FDUM, nego meni svi ti čuveni koncerti kao bendovi, znaš, niko ne shvata da su, da niko iz tog benda nije imao auto. Prvi čovjek koji imao auto je bio Vlada Divljan, koji ima žutog fiću, razumeš? Svi ostali su to, Milan Mladenović, svi ti ljudi su išli kući. Završi nam se koncert i begamo na autobus. Noćnim autobusima su se odvraćali. Živo u centru, pa nisam imao taj problem. Da, ti si živo tačno preko puta doma omladine, da. Da, kod tebe se ono nekada glavilo kad pobegne autobus, da. Da. Tako da ti imaš taj kao, tu FDU situaciju, jednu malo onako intimniju situaciju, a to sad sa sviranjem tih pesama, to je bio još mnogo viši stepen intimnosti. Mislim, to što smo, znaš, ti i ja, mislim, ja sam se s tim ljudima družio, sa Biljanom Maksić, sa, ne znam, Perom Jakonićem, sa Gomilom nekih prijatelja, sam tu postao ozbiljan prijatelj. Ali pa sad, i sa Šaperom si se družio. Sa Srđanom, tako je. Sa svima, klasi, mislim, da. Svima, ali nekako su mi ovo bili postali neki najbolji drugari, da. Onako. Ali sad taj stepen, znaš, da sad jednom drugome sviramo pesme, znaš, to je baš... užasno ozbiljna intimnost, na što je, jel ti kad imaš, koliko smo imali, 19, 20 godina? A Boga mi više, ja sam imao 25, 6. Nekad si napravio heroja, da, mi smo se godinama pre toga, smo da, se mi da, družili to, na taj način, da sviram jedan drugome pesme. Mislim, ja sam imao te pesme, ali nikome ih nisam svirao, znaš, bilo me sramota. Da. Tako da, ja, kad sam, znaš, ta činjenica da ja tebi hoću da otpevam Avgustovske kiše je meni, baš to nisam da. Ja, to meni trebalo dugo da ja pređem na stranu da ja smem to da tako nekome... Da. Zapravo, 81. ja sam upisao dramaturgiju, taci ja, ti upisao da. Režiju, tako da mi smo te 4 godine akademije ja se dosta družili, a posle te akademije smo zapravo tek heroje napravili. I ti si onda, paralelno sa tim našim druženjem koje je bilo bazirano na pesmama i akordima, inače smo imali jednu gitaru, tako da nikad nismo mogli da zajedno sviramo, nego daj mi da ti ja pokažem, daj mi da ti ja pokažem, to je isto jedan zanimljiv vrsta muziciranja. Ti si jedan veliki deo svega toga imao svoj bend Heroji i stalno si mi o tome pričao i onako, malo mi je to bilo zanimljivo, malo si me smarao, znaš, malo meni je bilo uvek zanimljivije to što ti meni pesme sviraš neke te tvoje, nego to što Heroji tvoji rade. Razumeš, meni je bilo cool to Noć u Haramo. Da. Noću haramo, to je bila fora, jel, te pesme. Meni je to bilo super, ali neuporedivo više si me uzbuđivao sa tim nekim pesmama Samo ti, znaš, ili takvim nekim pesmama. Da, koje su bile balade, da. Da, tako je, ali dobro, to je priroda tog posla, znaš, ti imaš neku svoje slikarstvo za sebe, a imaš ono što moraš da radiš da napolje. I ja se inače sad sam se setio tačno situacije kad ti i ja hodamo Slavijom, Trgom Slavija. I to hodamo gde je sad ovaj parking, gde je bio bioskop Slavija koji je srušen. I tu hodamo i prelazimo sada Beogradsku, idemo tamo u, tad se zvala Maršala Tita, i nešto, prethodno smo se družili ceo nešto dan i pričali, i ti meni tu kažeš: ajde bre, da dođeš ti u grupu Heroji, pa da zajedno ti i ja imamo grupu Heroji. I baš se toga sećam, onako da sam bio, to mi uopšte nije palo na pamet. I onda smo, hodajući sledećih 100 metara, otprilike se to sve dogovorili, kako i šta. Tako je. Mi kad smo napravili bend i kad je to krenulo i bilo kako treba, zanimljivo, to si me skoro bio podsjetio, ja sam to skoro zaboravio, naš je drugar tada, možda tebi još čak i bliži, bio Vlada Divljan.
ne znam kako si Vladu zapravo ti upoznao, ali... Nije, ne mogu da kažem da je bio drugar, mislim... Pa dobro, ali... Pa prosto Šaper je bio sa mnom na klasi, da. Mi smo studirali zajedno i onda smo se, ja, tih godinu i po dana smo se baš intenzivno družili. Aha. Praktično, čak jedno vreme sam se družio više sa Srđanom nego s tobom. Da. I on je isto bio jedan iz te situacije da... Mi smo pesme razmenjivali, da. Songwriter, jasno. Nekada je to bila singer-songwriter, a nekada su bila čista poezija. Mi smo gomile pesama, ti si imao one sveske tvoje tako, čuvene tako, u kojima si pisao. Pročitaš pesmu da. Nekom bliskom i onda ti on kaže šta misli o tome, da. Pa da. Znači onda dođeš i to je Srđan radio isto, baš se sećam nekih Srđanovi predivnih pesama. On je nenormalno talentovan pesnik bio. Mislim, da, on je kasnije naravno sa drugošću uradio. I uopšte bio talentovan i bio fascinantna ove ličnosti. Ja sam baš u to vreme sam o sebi mislio mnogo dobro, ali kad sam njega upoznao, onda sam svo vreme dok smo se družili bio nekako u sve vreme, jebote, ovo je bolji od mene. stalno sam imao neki... Pa ne, oni su imali još plus taj, on je imao taj aureol idola koji su bili ekstremno popularni u tom periodu, 81. druge, oni su eksplodirali, su toliko bili popularni u celoj državi. Jesu, da je ne, to... ali nije to meni bilo. Ali jeste bilo, je bilo zanimljivo, dođeš na akademiju da je Šaper siđe s tobom u hol, razumeš, čovjek koji je na televiziji dan pre toga sa dolima i ne znam. Mislim, totalno je bila jedna drugačija atmosfera tada. I taj dodir je takođe bio značajan, jer mi smo u tom periodu i ja i ti smatrali da ćemo tek pokazati šta je naše ono, kreativno ali jezgo. Ali tu je, preko si za Vladicu, znaš, Vladica je prosto bio sa njim u bendu, posposlu, nemam pojma, onda smo više se družili, drugo, Vlada se družio sa Gorankom, Goranka je tada bila supruga Nebojše Pajkića, pa smo se mi svi zajedno družili, pa Bilja Maksić je tu uvek bila, pa moja drugarica Danka Savić, nešto Vlada, svi, to je bilo prosto, da. To je bilo vreme kada mislim, to je zanimljivo, znaš, da je bilo ljudi, Moma Rajn, momica, da, Seka, novi momina, znači, to je vreme bilo kada odeš na žurku ili na neki koncert ili neko veliko dešavanje i sad tu neki ljudi koji su zanimljivi, oni su ujedno ljudi koje znaš iz posla i oni rade. Znači, u to vreme isti ljudi koji su bili zabavni u nekom zezanju su bili i ljudi koji nešto rade. Snimaju ploče, montiraju, ne znam, pišu scenarija, režiraju na televiziji neke stvari. Tako da je to bilo jedno te isto. I onda sam ja, da, znao Vladu i to si teo da ispričam, vjerojatno da smo se dogovorili sa Vladom da nam on bude producent albuma, tako jel? Tako je, mi smo trebali da snimimo album 88 koji smo i snimili, da. Ali ovaj, ja ne znam kako sam ja iskopao, Bajaga mi je bio drugar, on je uradio. Ja znam tačno, ti si došao, ja se sećam tačno kako sedimo, ne, srećemo se jedan od dana i ti kažeš, e, kao, sedano, ja mogu da imitiram Đuru, kada razđulim to. kažeš, ja sam Bajagu, ja kažem, super, i ti kažeš, znaš, on Bajag nas baš nas gotivi, ja kažem, super, baš lepo. Da kažeš, pa znaš, nešto sam pričao s njim, kao, mislim, on je zainteresovan da nam bude producent ove ploče. A ja na to kažem, prosto mi to bilo nekako, bilo mi u sferi bizarnog, jer mi kao već pripremamo ploču sa Vladom Divljanom i sad nekako, znaš, u našem svetu je kao Vlada i Bajaga su bili dosta udaljeni. Jel, pa jedu? Da, jer mi smo zapravo bili art rock band i Vlade prirodnije pripadao tom krugu nego... Vlada je bio nekako prirodno, kao tu, a Bajaga nama bio nekako ipak više. Mislim, super je momčilo, on je divan čovek i sve, ništa, ono, senke na njega da ne padne. U tom momentu je on snimio taj album, s druge strane, Jastuka, i toliko bio popularan da je to bilo strašno. Sećam i kad idemo s njim, ono, viču devojčice okolo. Da, ludilo, potpuno, pa on je, to je bilo vreme kad oni u ovim halama da sviraju, imaju ono, ne ono, ajmo svi pa da svi pevaju, nego imaju ono iživljavanje tipa, ajde sada balkon šapatom. Onda ceo balkon šapatom peva. Ne znam, druge strane. Onda ajde sad samo devojčice iz partera. Potpuno, ta vrsta slave je nešto što ljudi ne mogu da shvate. Ali u tom paketu sa tom slavom je on nekako nama malo bio van našeg fokusa muzike. Nešto ne bi to bilo, nešto to nije bilo neka... Znaš, nama vd bio autoritet i onda ne može da ti vd bude baš toliki...
i Bajaga. Ne znam, sećaš da smo mi tada probali u SKC-u, pošto je Miša Savić bio urednik za klasičnu muziku i ozbiljnu muziku u SKC-u, u Studentskom kulturnom centru, i onda imao svoju kancelariju u onom lepom jednom delu, što tačno gleda na dvorište SKC-a. I ovaj, to je bilo velika prostorija, pa smo mi tu mogli da vežbamo. On je tu imao svoju klavijaturu, čak ja mislim da, da li je Vod dono bubnjeve. Nije, nije, pošto je Vod nije svirao bubnjeve sa nama, nego ritam mašine. On je pustio sa ritam mašine. To je jako zanimljivo, znači Vod kao veliki bubnjar prethodne generacije, ploča i bendova, znači pre svega Šarla Krobate, ja, ovaj, onda on je, i on je sa Kojom isto počeo malo, jel? Da. Tako. Ove, je on prvi nabavio ritam mašinu, kad se pojavile, znači ne, prethodno su bile ritam mašine koje su bile analogne, koje su imale one zvuke plim, ting, ting, to. Da, one smešne zvuke. A on je da. Imao prvi, prvu Yamahinu koja je imala to semplove, da ti imaš semplove. Ozbiljne bubnjare su svirali za te i to, semplove. I to je, znači, trenutak kad se to pojavilo je naravno izazvao ogroman ludizam kod ovih prethodnih muzičara, tako da imaš zabeleženo na ploči Disciplina kičma, imaš čuveni dijalog između Koje i Vda de u studiju dok je snima, traka vrtela se, Koja nešto njemu kaže, daj bre, kakva ritam mašina, znaš. A Vod mu kaže, uzmi bambuse pa sviraj onda, znaš. Znači, Vd imao taj jedan fenomenalan fazon da je bio emancipovan u pravcu da je uzao tu mašinu i to je bilo, ja mislim, prva, ne znam, kogod je video se rekao, jo, vi imaš mašinu, kao, koja je to, ne znam, Yamaha, pa neke brojevi postoje oko toga. Tako da je to je bila isto jedan deo arta, što bi rekli. Jeste. To je, i on je to radio. Posle toga su, nešto, ritam mašine ili živi bubanj bili pitanje koliko imaš para za produkciju. A taj trenutak nije bio taj trenutak, bio trenutak kao, ajde da probamo novi instrument. Mislim, to je nešto novo se pojavilo, ajde da probamo. Mi smo tu u toj Mišinoj kancelariji baš i uvežbali zapravo sve te pesme koje su kasnije bile na albumu. Tu je dolazio i Bajaga, sećam da je tu dolazio skoro stalno Antonije Pušić, poznati kasnije kao Rambo Amadeus, pošto je on bio potpuno fasciniran takvim pristupom muzike, a i on je družio se tad sa Mišom Savićem. Specijalno Mišom, da. Da, i on je tad pravio svoj konceptualni neki rad koji je zvao 24 usisivača, mislim, to je bilo nešto totalno. Da, Anton je bio mlad, isto je bio tako pun energije koji danas. Ali je snimio tada baš ploču, mi kad smo izbacili album Heroji, on je bukvalno mesec, dva posle nas izbacio njegov prvi album koji je bio čudesno dobro prošao. Džemo voli džem, da. Ma i onaj vanzemaljaca, baš čaršije, tako, mislim, tu su bili baš nevjerojatni. Da, to je, inače, nešto što je potrebno meni uvek da objasnim oko Ramba, a to je da, znači, on je jedan predivni, prepametni dečko iz Herceg Novog koji je došao, Antonije Pušić, koji je bio u stvari fasciniran savremenom umetnošću koja je upravo se oko SKC-a, jel, dešavala. Kreirala, tako je. A samim tim to bi imalo veze sa, ne znam, Cankarijevim domom i takvim stvarima koje su postavili u Jugoslaviji. Ili Škucom u Zagrebu. To Škuc. I onda je on, baveći se sa tom ambicijom, da se bavi tom vrstom umetnosti i sa svojim on prirodnim talentom, je on napravio taj pseudonim Rambo Amadeus i te pesme koje su, ne znam kako to ljudi ne kapiraju, to je totalni koncept. To je potpuni koncept. A onda se to papcima dopalo. I onda su oni njega prihvatili. Oni su sad kao Rambo Amadeus. Znaš, oni nemaju... To je užasno zanimljivo, jel da? Jeste. Da je on kad se nazvao Rambo Amadeus, on se nazvao sa potpunim predumišljajem, jel? A onda su ljudi... Znaš, na primjer, kad je Robert Zimmerman uzeo pseudonim da se zove Bob Dylan, on je to uzeo po Dylanu Thomasu iz pesničkog razloga, razumeš? Da. Ali nije se on potpuno, nije imao nikakav odnos baš veliki prema tome da će on nastupati kao Bob Dylan. Da, da, da. Ili ovaj David Bowie, na primjer, on je kao bio David Jones, pa je već bio jedan David Jones, pa nije mogo... A Rambo Amadeus to nije to. Rambo Amadeus je imao jedan apsolutni odmak od potpuno jedna uloga bila u čitove stvari, koja se nepredviđeno dopala
nekoj ciljanoj grupi koji uopšte nije ciljao. Ja mislim da Rambo uopšte nije imao ideju da će njemu da desetine hiljada ljudi viče Džemo voli, Džemo voli. Da, pa to je, kažemo, 80. godine su u fokusu, ali one su bogate raznim zbivanjima i dešavanjima, pa je zbog toga malo skačemo s teme na temu, ali mene sad posebno asocira taj FDU i taj period kad smo se dosta družili i stalno smo zapravo nešto pisali i komponovali i tako dalje. Ne mogu da se setim sad, ti si snimio čak čini se dva filma studentska koji su oba bila jako interesantna u tom periodu, na trećoj i na četvrtoj godini. Sad si me, nema pojma šta sam snimio. Ne, bili su, oba su bile jako interesantne, ne mogu sad setiti, čak mislim da sam u jednom nešto malo i glumio, ali morao bi da me podsjetiš. Ja se sećam da moj prvi film, to je bilo na kolokvijumu prve godine, da mi je glavnu ulogu, ako se to može nazvati ulogom, glumio Dejan Stanisavljević iz grupe Beograd. Prve to je što zanimljiva grupe. Priča, ti za njih uradio jednu pesmu. Jedan tekst je moj tamo kod njih, da. I jednom sam je nastupao s njima, znaš. Aha. U stvari, to je moj prvi kao nastup javni sa bendom je bio tako što su to bili, Dejan je bio sa jednim sintisajzerom, a braća Bubalo su bili Mića i Ljubav sa iza. I onda je jedan išao, na primjer, operisao od Slepo crevo, a imali su zakazan koncert i onda me Dejan molio, a pošto to inače išlo sve kao, u stvari, na playback, jel, pošto to kao elektronska muzika i samo je on pevao uživo. A taj Beograd je bio pionir, oni su bili pioniri elektropopa, to je baš značajno. Ozbiljno, da. I onda sam ja stajao kao za sintisajzerom i kao nešto ovako radio. Ja sam imao sintisajzere, se sećaš ti? Korg MS-20. Da, imao si. Ali eto, još ne možemo da setimo tog filma, ali sigurno su oba vrlo bitna, čini se, ja sad sećam, ali ne mogu da lociram šta je bilo. Sigurno kad bi se setio ko je glumio ili nešto, onda bi se i setili konkretno tih filmova. Kakva krečana. Studentski filmovi. To je ipak bilo pre 35 godina, nije, mnogo smo mi tada stvari različitih i radili, znaš, tako da, jer vi ste baš bili isto kreativci. Ti si, kad si dobio priliku da radiš Hit meseca? Pa Hit meseca, to je isto zanimljiva priča, baš u tom krugu gore gde je projekcija 4 sedmice, pa tu stojiš, a dole se vidi restoran i sve to. Smo jedan put stajali Srđan i ja i tad je na svetu desila jedna stvar koja se zove kao MTV estetika. I bilo je, kao on meni kaže, kao dva studenta, znaš, filma stoji, kao on meni kaže, šta ti misliš o kao muzičkim spotovima i MTV estetici? Ja kažem, mislim, to potpuno sranje. Znači, to je apsolutni užas za našu profesiju. I ima jedan tekst Igora Stravinskog koji je baš objavljen u Filmskim sveskama, u kojoj Igor objašnjava zašto on odbija da piše muziku za filmove. I tekst se zove lepljenje tapeta se zove tekst Igora Stravinskog, u kome on objašnjava da on je vrhunski slikar i da ne dozvoljava da bude angažovan kao čovjek koji lepi tapete. A pisanje muzike za film je lepljenje tapeta i potpuno onako, znaš kakav je Stravinski, tako uobražen, užasno, i onda je on tako i živeo se nad Hollywoodom, moglo mu se kao i sve to. I sad sam ja to čitao i onda sam ja našao da je to potpuno identična stvar je da sad muzička industrija je jača i sad oni hoće od mene da im ja lepim tapete. Sad ja nešto učim film, gledam istoriju filma, kinoteku, sve živo i sad treba da snimam nešto nekom bendu to. I Srđan kaže, ja se isto, mislim, sve isto tako. I mi se tu ispljujemo mi ideju uopšte toga da mi radimo muzičke spotove, totalno ispljujemo. A sa posebnim osvrtom na domaće spotove koji su se tad pojavili, gde su se pojavili kao velikani budući naše te scene, to su bili Zoran Amar, Stanko Crnobrnja i Miša Vukobratović. I kao, mi se od njih ne poznajemo, znaš, oni su stariji od nas, 7 godina, znaš, matorci, i to posebno ispljujem, kao to ne mogu da veram, kao da je to glupo. I nedelju dana kasnije dolazi Šaper i kaže, zvao me urednik Hita meseca, oni traže nove režisere, trebaju im novi režiseri, pa kao treba da mu javim ko je sve zainteresovan da radi spotove, da. I naravno,
prevaranti klasični, znaš, ono kažu, ja, evo, i pa tako do, da smo svi dobro, krenuli. Dobro, vi ste krenuli, radite drugačije spotove nego koji su pre toga bili, potpuno ali druga, da druga kažem, vrsta estetike. Prvi estetik, spot kad sam uradio i kad sam video svoj prvi spot, ove, istog trenutka sam postao čovek koji je veliki poštovalac mojih starijih kolega Stanka Crnobranje, Miša Vukobratovića i Zorana Amara, ali onda shvatiš forma, o čemu se radi, mislim, da. To kad si naš student koji kao... Ti si u tom periodu uradio najmanje 30-ak spotova. E šta je bilo? Znači, tu je bio bivši student FDU-a, koji je baš sa Pajkićem bio na klasi, Mladen Popović. Aha. On je postao urednik na, na televiziji Beograd, tako se to tad zvalo. On je znao francuski i engleski, odlično da govori, i potpuno fenomenalan čovek jedan bio, i on je postao urednik Hita meseca. I šta je u stvari bila fora? Miša Vukobratović je radio Hit meseca, trebao je da počne da radi Bolji život, neku novu seriju koju planiraju. Znači, da. Potpuno niko nije znao za to. I onda je Miša najavio da ne može više da radi Hit meseca. I onda je Mladen pozvao nas, jedno 7, 8, 9, 10, u stvari sve koji su na fakultetu rekli da ih to zanima. Znači, bukvalno, na primjer, moj klasić Mića Živanović je rekao, mene to ne zanima. On čovjek, uošte ga, rock'n'roll ga nikad nije zanimao. Ali svi mi ostali koji smo bilo što kad bili na nekom koncertu, mislim, smo se prijavili. I onda smo, onda je Mladen dao nama da u sledećih nekoliko meseci svako od nas uradi po dva spota, a za to vreme su cela ekipa Hita meseca i on pre svega je šacovao ko mu je najzgodnije da mu bude, da mu ostane da bude režiser. I to sam bio ja. Tako da sam ja uradio dva spota, svi smo radili po dva spota, a onda je on mene ostavio da radim i živi prenos Hita meseca. A kaži mi, sećaš bilo kojeg od tih spotova da ti je nešto bio baš važno? Pa, znači, sećam se da je taj prvi spot je bio bezobrazno zeleno. Gibaj se! Jesus, to je bio, da. Koji, znači, imbecilno sam ga uradio. Znači, baš sam ono ispod glupu društvu. Ali, na primjer, u tom spotu sam uradio foru da sam video od stranih spotova da postoji ta stvar koja se zove kao riba iz spota. Znaš, da se zasniva na ribi. I onda sam zvao našu takođe drugaricu Aleksandru Kosanović, koja je bila na produkciji, koja je bila Miss Jugoslavije. Da. Ono, lepotica jedna, nevjerovatna. I onda sam nju zvao i to je, na primjer, bila inovacija u spotu da imaš ceo spot, ali imaš kao neku cicu koja je tu kao nešto trepče i kao nešto se mrda. Tu si uradio, sećam se, ono, fantastičan spot, Jajna, nisam tvoj sin. Ena, Haustor. Si uradio Haustore, to je bilo meni fascinant. Da, to je kao baš ozbiljna stvar bila i radio sam... Znači, ja sam tada visio u studiju gde si ti režirao, te ja sam... Ti si imao, radio sam spot za grupu Areodrom. Fratello. Si fratello, piši... Ja sam glumio Rozi. Ti si glumio Rozi. Ja sam bio kao žensko i plakao sam što odlazi na put corner, to je bilo dobro, jeste. Ona, sva što smo u stvari tada radili, bilo je najmanje 20-30 spotova, neki su bili dobre žurke, sećam se, spot Parnoj Valjak. Da, koji je obrisan, nažalost, to je strašno. To je super, to sam ja izmislio. To je sjajan spot bio. Koncept je bio, napraviš žurku, gde kao ta muzika svira, a onda ti snimaš dokumentarac sa žurke i onda izmontiraš spot. Da, kako se zvala ta pesma na... Uhvati ritam, da, sjajno. Fenomenal. I to je tako kretenski što to je izbrisano, niko to nema, jer je, tu prosto ta sama žurka je bila zanimljiva, šta tu je bilo ljudi. Ja se fenomenalna žurka pored bazena. Pored bazena, inače, u kući Leke Rankovića. Da. To je kuća Leke Rankovića. Kao snimali ovi često za snimanja neka. Ti sad u tom periodu, znači, uzao si da radiš Hit meseca i to je krenulo kao, bukvalno eksplodiralo, koliko je to bilo popularna emisija, Duca Marković je vodila, sve su zvezde, rock'n'rolla i sve. Da, sad, izvini, samo kako si sad to rekao, ispalo, onda sam ja uzao da radim i onda je eksplodirao. Pa jeste, ali nije bio toliko popularan. Bog je bilo ko da radi, pa je. Da, ali nije bio toliko popularan pre toga Hit meseca, da je baš dobio neku... Pa dobro, slučajno sam ja to radio. A mi smo imali ludačku neku ideju, to je bila moja ambicija, sećam se u tom periodu, ja sam jako voleo Monty Pythonovce. I moja je bila želja da mi napravio neku ekipu suludu, pozorišnu, tako kao Monty Pythonovci, da imamo svoju emisiju na televiziji
I onda sam tebe nekako povukao i ti se složio da bi dobro napravimo neku svoju Monty Pythonovsku verziju u okviru hita meseca i mi smo tad napravili ono piratsku televiziju, seća se, yes. To je bilo da smo Zlaju našeg drugara Fazlegića doveli i to je eksplodiralo. Verovatno popularno, mislim, mi smo samo jednu tu novogodišnju emisiju snimili kao piratska televizija. Hej, hej, hej! Ma kako, da, to je toliko bilo blesno. Kako traktor kjezeće, da, da. Ali tad nije bilo ni top liste nadrealista, nije bilo ni, ja ništa što je... Ja mislim da je bilo. Bilo je Teversenove bajke, ali nije bila top lista nadrealista. Nisam sigurno, ja mislim da je bilo. Oni su kasnije, posle nas. Ali razlika je u tome što ljudi ne znaju, na primjer, top lista nadrealista, to je nešto što se kao, prosto kao neka stvar koja se, ne znam, ne kaže se krije, nego se nekako prečutkuje. Znači, top list nadrealista je bio jedan skeč, pa narodnjaci. Pa skeč, pa narodnjaci. Tako je, oni su takvi i bili. Ja se sećam kad sam tada kao heroj, kad smo izdali taj prvi single, ja sam bio u Sarajevu, tamo sam radio neke tekstove za Milu, Ipe Ivandić me zamolio, a nje najbolji drugar je bio Đuro iz Bomba Štampe, koji su ispostavljeno i neki dalji rođak Đuro. Stvarno? Pa da, i on je bio oduševljen, cela ekipa je išla za mnom i zviždali su Zgromiću te ja, jer su bili fanovi toga, da. To im je bilo oduševljenje. Pa jesi, Sarajevo je bilo malo nekako skrenuto. A oni su tad formirali celu scenu i tek su posle toga počeli da rade, sećam da su oni krenuli spremaju top listu, nisu znači pre toga. Ko bi rekao da će to Sarajevo toliko važno da postane? U to vreme u kojem mi pričamo je nekako Sarajevo bilo... Pa znaš šta, tu ima zanimljivu teoriju naš prijatelj Srđan Šaper koji tvrdi da iz nekog razloga je u okviru dublje države, kako se to kaže lepo, odlučeno da novotalasni bendovi niti iz Beograda, niti iz Zagreba ne zažive previše, nego da se šansa pruži novom primitivizmu kao koncept koji bi trebalo jedno... da bude ono kao jugoslovenski dobar model da. I da su, bukvalno on kaže da su zbog toga ovi toliko iskočili. Ali to ti kaže, to je bila razlika, znači naša piratska stanica je sekla, tako se to kaže u montaži, jel, emisiju, u kojoj su pevali Bajaga, Denis i Denis i Haustor. Da, a onda su bili naši skečevi. A piratska, ne piratska, nego ova top list nadrealista, koja je sad to kao kultna, oni su sve anticipirali što se desilo, su išli ono, mali mrav zašao u nedra. Pa Nele ima skeč, pa onda, ne znam, neki Šaban Šaulić ima neku pesmu. Tako da, na primjer, ja znam da se mučio da gledam. Kad je to postojalo, baš je bilo onako teško gledati to, jer mora da trpiš ove najgluplje pesme ikada, mislim. A onda u stvari je to učinilo slavu. Tako je. A u tom periodu je stvarno bio neverovatno plodan odnos između Beograda i Zagreba. To je prosto bila nekako logična priča. Mi smo, par puta smo ja i ti išli u Zagreb u tom periodu i tamo nastupali, sveća se s Kostom Bunuševcem u njegovoj nekoj predstavi. Maja Skovran je bila sa nama. Pa da, bilo je nevjerojatno zanimljivo. Tad smo dobili onu nagradu za Kiza Rock Spot, koji je stvarno bio potpuno revolucionar sa timu na traške fazonom, koji smo, ljudi ne znaju koliko je to komplikovano bilo, ti si to montirao u... Na traci, ne znam kako, na traške još smo crtali. Ti i ja smo bili zajedno u montaži. To je inače, ta montaža gde smo mi to montirali je ovo što je bombardovana televizija. Tu je bomba pala. Da, baš je, u tu kućicu. Kućicu gore, jer iznad te montaže je u stvari bilo tehničko srce televizije. Tu kad padne bomba, ona prekine, ne znam, emitovanje neko, pa je zato tu bombardovana. I to je radila naša drugarica Karin, takođe jedna od tih ljudi od kojima pričaš sa FDU, ona je bila na montaži, Karin, i ona mi je rekla da ona negde ima, da će, obećala mi da će naći, da ima originalnu tu traku. Tako da smo, to je isto nešto što je rađeno tako nekako drugarski. Ona je diplomirala sa tim spotom, kao montažerka tog spota. Da, to je bilo šta, 16-ica traka? 16-ica Unker. Unker to znači da se ne snima na negativu pa se pravi pozitiv, nego se sama fizički traka koja je prošla kroz kameru i koja je osvetljena se razvije da postane pozitiv. To se zvalo Unker.
I to je samo jedan, ti nemaš drugi primjer ja toga. Ja se sećam da smo mi recimo crtali ono rukom. Sunce, ali ti moraš znati se da sunce na gomili tih frejmova, kako se već to zove, bukvalno to trajalo, celu noć smo mi crtkali, crtka bi se dobila animacija kako sunce, ne znam. I to, ne uređuju za animaciju, nego isto montira se kad se filmska traka koja se seče i lepi, ona se montira tako što se kadrovi seku i okače na jedan džak od pamuka, a okreće se na ovako ekserčiće i tu postoji jedan ovako deo koji je kao sa nekim mat staklom gde je svetlo sa one strane, da ti tako možeš da na tom svetlu vidiš na toj maloj, na ovolikom fotogramu, da vidiš koji je kadar. Da. I onda smo mi na tom flomasterima, na tome smo crtali sunce ovako. Da. Ovi... Još uglavnom ja, pošto si ti malo aljkav sa rukama i tim stvarima, tako da sam... Većina animacije je moja. Ali je Spati ispao odlično i dan danas kad ga pusti čak. To je Spati stvarno genijalno. Mislim, to kako ispalo na traške. To smo kasnije, smo sličnu stvar upotrebili, seća se u popovanju, pošto smo ja i ti kreatori bili te kultne emisije koja je bila magazin za pop kulturu, koja se jedno, dve, tri godina prikazivala na RTV ili RTS već tada, ali u svakom slučaju ti si bio glavni reditelj, Alek Budimljić je bio urednik, ja sam bio scenarista prvih par emisija, ja posle sam radio razne te video eseje i sećao sam na tu foru radio jedan esej o Johnu Cage-u, da ja glumim dvojicu koji je jedan novinar pita John Cage-a, a pozadi se jedno da je ubrzano nešto što, ne znam, Vlade Radovičić, fotograf, radi, a s druge strane Aleksandar Denić, koji je bio scenograf tada mladi, radi nešto usporeno i onda tako je neobično što jedna ubrzana, jedna usporena slika, a ova dvojica kao razgovaraju, to je bilo... Mi smo stalno smišljali tako neke kreativne postupke vizuelne koji su zapravo dosta revolucionarni bili u tom periodu. Pa jeste, da, mi smo dosta opušteni bili prema idejama i celoj toj stvari. I tu je postojala, znači to što kažeš, postojala logična veza Beograd-Zagreb, a boga mi i Ljubljana, nekako je Ljubljana tu ozbiljno bila isto. I tu je, i postojao je taj jedan izlazak mali u Novi Sad. Novi Sad je tu nešto isto bio nekada važan. I Rijeka je bila također jako važna. Ono što, ali u tom smislu je Sarajevo bilo, jel da? Možda je ekskurzija, ali u to vreme politika, bar mene, zaista nije puno tangirala. Mislim, i nije ni bila in da se o tome puno znači, priča. Prosto mi smo bili nekako globalističko... Over, bili smo over. Da, nismo uopšte... Ja se mislio da će sad neko iz Zagreba da nam kaže što ružno ja nama i Beograda. Sad me prisjećaš na te stvari i sad ispadne da Bog zna kako se sećam tih stvari, ali ovo je bukvalno još druga stvar koju se sećam sa Srđanom Šaperom na fakultetu. Da. Ja dolazim to na fakultet, imamo to projekciju i stoji Srđan, moj drug, doći sa klase, desi Srki, i on drži rukama Nin. I na Ninu, na nastavnoj strani, Mihiz. Aha. Ja uopšte ne znam ko je Mihiz, razumeš? A ja znam, kako ja prilazim njemu i on ovako to drži u džepu i on kažem, šta ti je to? A on ovako izvadi i kaže, Nin. I ja kažem, ti čitaš Nin? To meni bilo kao da neko sad, znaš, potpuno sam šokiran bio. A on kaže, pa da, ima veliki intervju sa Mihizom. I sam da, meni to bilo potpuno nevjerojatno, pošto uobičajni razgovor bi bio, jesi čuo novu ploču Bruce Springsteena, razumeš, kao znaš da je Little Steven počeo da ima svoju, Fender je počeo da pravi Little Steven Stratocaster model, razumeš, to je bilo jedino što je, tako smo pričali između sebe. Pa da. I povremeno bi pominjali Hegela, ne znam, naš... Ili Melody Maker, ja? Melody Maker, ti bi Castanedu pominjali, takve neke stvari, ali... Ovo, to nešto, Nin, politika, Mihiz, disidenti, znači to je bilo nešto potpuno... I znam da sam ja, tek posle toga sam ovako kao, aha, kao vidiš, kao Srđana zanima intervju sa Mihizom. Mislim, to mi je bilo bukvalno prvi put da nešto sam tako, kao, to, ušao u politiku. I, nažalost, to je jedan... vir koji je ovako uvlačio ljude i ja sam, da mogu da se pravim važan, ja sam jedan od ljudi koji na kraju ovako mu se desilo, ali svi smo mi kroz taj levak prošli. Da, ali kad već pominjamo još Šaper, još tamo od sada ga pomenemo kako smo s njim zapravo tad stvarno fantastično kreativno družili, mi smo
želi da snimamo filmove i počeli smo ja ti i on da pišemo scenariju koji se zvao Laguna. To je bio jedan potpuno neverovatan scenariju koji se kao dešava u nekoj bliskoj budućnosti u tadašnjoj Jugoslaviji, kada se prosto puno toga izmenilo, ljudi su postali siromašni, ali su se uvek lepo oblačili, svi voze fiće, svira se swing, i u tako nekoj futurističkoj viziji opuštenog Beograda dešava se ta jedna gangsterska noir priča između tog glavnog junaka koji zove Bogart i neke montažerke iz Radio Beograda. I Srđan je bio fascinantan u smislu da je dao toliko dobre ideje u tom scenariju, sam ja povremeno bio potpuno zapojen, recimo kad je setio da jedan likova bude čovjek koji gata iz ikona, mislim, to mi je bilo, vjerojatno, se seti samo takve ideje. On je ideje. Potpuno fascinantan I ovaj, bio. I taj scenariju potpuno zarazio razne ljude, među njima i našeg prijatelja Dragoslava Bokana, koji tada studirao režiju. Pa bio potpuno, za njega pisali to? Pa za njega smo i pisali, ja. I Bokan je dobio to od Gorana Markovića da radi u art filmu kao projekat i to je bukvalno trebalo da uđe u proceduru. Mm. To je bio scenariju koji je bio toliko njima interesantan. Sveća se Boža Nikolić nabavio traku za taj film. Sve je bilo išlo kao da će to desiti. Mi smo još bili druga ili treća godina. Međutim, taj vrtlog koji je u mojoj glavi počeo sa tim Ninom u Srđanovom džepu sa koa, nas je sve potpuno pojao. I tu, inače, naša čuvena kreatorka, i mislim, ja uvijek nju smatram za likovnu umetnicu, u tom smislu Dragana Ognjenović, yes. Koja je u pop, koju mi smo nju upoznali kao mladu devojku u popovanju, koja je radila... Tako je, ona je nama bila art direktor u popovanju. Ona je tad nazvala to total design. Da. Što je Dragana je sjajno bilo, da. Neki fancy izraz. Ona je meni skoro rekla da ona misli da je ono što se sa nama desilo kao generacijom i kao društvom, da je nama 9. marta, znači 9. mart ovaj, kad su izašle demonstracije, onda sutradan je zabranjeno nama Srbima u Beogradu da pravimo demonstracije koje ruše vlast, su tenkovi izašli na ulice, da je nama tada su nam oduzeli duše, tako mi Dragana kaže. I jel do tog trenutka, do 9. marta, smo mi ipak... Ili nismo čitali Nin i nas nije zanimao Mihiz, ili smo čitali Nin i zanimao nas je priča o disidentima, ali... A onda smo upali na prvu stranu Nina. Onda je posle 9. marta, nama su takve stvari postale normalno, dovoljan razlog da se posvađaš sa bratom, da ne razgovaraš sa ocem. Razumeš? Znači, prosto nas je, uzelo nam je... Nešto što prirodno da. Ne pripada u Ja ću sada samo duši. Da te podsjetim, zapravo ljudi ne znaju tu situaciju, da smo mi osim tog Laguna scenariju pisali drugi scenariju koji se zvao, tako je govorio Fiće, Also Sprachen des Fiće, kako se je zvao? Also Sprachen des Fiće. Also Sprachen des Fiće. Tako je govorio Fića, jedan fantastičan ono, duhovic scenariju smo napravili, ja ti i Nebojša Pajkić, i trebalo je naravno ti da režiraš, mi smo bili ambiciozni da čak i glumimo u tom filmu, ti Kizu i Jac Weinsteina, koji su bili glavni junaci tog scenarija, film je trebalo da se realizuje i ideja je bila 89. kada se on realizuje, mi snimimo novi album Heroja, znači ovaj je bio prvi 88, drugi je bio 89. Kao taj Fića koji govori, on je Voco Mobile treće generacije, superiorni sovjetski kompjuter kojeg smo mi ukrali iz Varšavskog pakta. Inače, by the way, isto bi to zanimljiva priča jedna, za nas. Znači, nama taj scenarij opočinje tako što Kiza i Cvajnštajn sednu u Fiću i odu u Temišvar. Tako je, u Temišvar. Odu u Varšavski pakt. Da, razumeš? Koji je tad bio... I onda se vrate i sad se sve dalje dešava i onda odu u Trst, gde je NATO pakt. Da. Razumeš? A putuju Trst na festival science fiction filma, jer žele da, Kiza želi da upoznaju Lukasa, pošto je on kaskader, da bi glumio u nekom ozbiljnom SF filmu. A Lukas, pošto ima već Artu D2-a koji govori, on će da razume Fiću koji da. Govori. Znaš. Jer Fića progovori, on svoje vreme priča dok oni putuju da. Kroz bivšu Jugoslaviju. I on nama sampluje, Fića, u stvari nama i sampluje taj album koji će da se desi. Međutim, sad sam teo kažem, samo meni to je jako zanimljivo, da od tad kad smo ti i ja to napisali, smo nastavili da živimo tu gde smo, a u međuvremenu je Varšavski pakt ne postoji i sada je ta granica sa NATO paktom takođe. Da, potpuno to je neverovatno, ali ta 89. je bila stvarno uzlazna za nas. Mi smo
fantastičnu karijeru sa herojima, imali smo skoro 20-30 koncerata, svašta nešto dobro smo prošli, album je sjajno prošao, pesma moja Zgromiću te ja, Kizer Rok, to su bila dva ozbiljno velika hita u bivšoj Jugoslaviji i ovaj, imali smo odličan temelj za novi album, za dalju, hvala Bogu, dobru karijeru, međutim, eto, taj film je odjednom prestao se pominje, 90. počinju i dolazi bukvalno taj događaj i ono kad se sve raspada, raspada se Avala film, nema više mogućnosti za film, bend prestaje da radi. To je bila Avala film gde je direktor bio Branko Baletić, koji je pritom tada imao, na primjer, 35 godina, na primjer, Branko, a umetnički direktor je bio Miša Radivojević. I oni su s nama potpisali, to se zove opcija, kupovina budućeg scenarija, i oni su nam dali pare od koga smo mi bili na moru 15 dana i pisali taj scenariju i napisali scenariju. I to je trebalo snima odmah posle kako je propao rock'n'roll, koji je snimljen bukvalno u tom periodu. Dok smo mi pisali scenariju, ovi su snimali kako je propao rock'n'roll i sledeći projekat je trebao da bude... Pa čak se, meni to Pajkić rekao da se... Znači mi da smo to snimili, sad bi imali neku drugu priču, verovatno... I ja i ti pitaj Boga šta bi se desilo s tim karijerama da im bilo rata, mislim, prosto. Pa da, nas je prosto ta promena civilizacije. Ja meni kad pitaju da se desilo s herojima, evo, to je objašnjenje, baš ništa nismo mogli dalje. Heroji su bukvalno postali neki heroji. Drugi heroji. Da, nismo stvarno. to je bilo previše jaka anticipacija. Da, suviše se zesnuo se s tim herojima. Da. Ti si dodao nove stihove u Kizu, koji su kasnije, mnogo godina kasnije, ubacio čuvenu pesmu, baš si pominjaš anticipaciju u novom stihu za Kizu. Znači, desila se anticipacija, Dorčol, Zemun, Surčin, pa cela nacija. dođi. Ispoštuj Kizo i korporaciju, održiv razvoj i demokraciju. Nemo da bi Kiza osnivao. Nemo da bi bilo Kiza do Tokio, nemo da bi Kiza osnivao NGO. pa to si dobro anticipirao, Boga mi. Pravo novo vreme, da. Pa ne, ali tih sad 35 godina koja je razlika od tog perioda o kom pričamo i sad, mislim, ovaj podcast je posvećen baš tom periodu. Da, u tom smislu je važno reći, nije da se nešto mi sad žalimo, ali tako? Mislim, meni je... Pa ne, meni je super nikakav... da smo mi to sve uradili, samo mi je nevjerojatno koliko je to neshvaćeno bilo realno kroz sve to vreme. I nije bilo zapravo koga da to proceni, znaš, krenulo je sve u nekim drugim pravcima. Ko zna, znaš, ti sa takvim iskustvom u stvari shvatiš kako je celokupna istorija koju ti znaš se sastoji možda od miliona takvih situacija. Slučajnosti, da. Ko zna šta je radio neki čovek koji je živo u ulici do Picassa, pa nešto drugo se desilo. Mi smo u tom periodu još uradili par zanimljivih stvari, mislim kad se već pominjamo te između 82. 3. i 87. 8. kad smo radili. Uradili smo tu TV dramu koja se zvala Telefomanija, to smo ti pisali scenariju, ti si režirao i ti si osmislio taj genijalni koncept sa podeljenim ekranom, koji svo vreme u drami se dešava, znači jedan telefonira, drugim odgovara i to su dva podeljena ekrana i cela drama se razvija kroz podeljenje ekrana i kroz ljude koji, kroz ljude koji komuniciraju telefonom. Da, to je inače radio na filmu Stanley Donen, jer to radio ono Pillow Talk ili tako nešto se zove njegov film, gde je to prvi put, mislim onako na velika vrata on radio. I što je meni inače zanimljivo, pošto meni Stanley Donen je jedan od omiljenih reditelja, sad sam vidio najnoviju listu Sound and Sound, ima listu najboljih Sight and Sound filmova, koja je sad potpuno jedna to perverzna revizija. Znaš, to sa današnje vreme, kad krene da se bavi revizijom Mark Twena i Dostojevskog i tako, mislim, to je zaista pakao. Međutim, tu i dalje postoji Stanley Donen među 10 omiljenih, još uvijek postoji, ostaje Stanley Donen sa ovim svojim čuvenim filmom, bože, sad malo pre smo ga pominjali sa pomeranjem mikrofona, o snimanju prvog zvučnog filma, Singing in the Rain, to je Stanley Donen. Da. Taj film je još uvijek, ne znam, na 7. mestu je kao Stanley Donen. Tako da je to Stanley Donen. A drugi je problem bio taj što, ja sam to hit meseca radio i televiziju i ja se nisam plašio to, upravo to,
kao što se Vd nije plašio Rita Mašine što je došla, da. Nije teo da ostane na bambusima, mislim, nego da vidi šta sad tu ima. Tako se ja nikad nisam plašio to digitalizacije, televizijskog studija, sistema kamera, miksete koja može da pravi te maske i te stvari. Za razliku od mnogih ljudi koji tako to, znaš, kao se zanesu u svoje studiranje i onda, ne znam koliko ljudi bilo koji kao, te, među tvojim ljudima, piscima, kao, ne mogu da pređu na kompjuter. Tako? Ili kao mašini, pisača mašina da. Je nešto što... Znam da Momo Kapor nije mogla da živi. Divno je kad korektorom izbriše slovo, ponovo ukucaš to slovo. Sve, bukvalno se sećam Mome Kapora koji daje intervjue, koji kao tupi o tome kako kao taj zvuk pisača mašine ne može da se... Ne, e, takvi su isti kod mene, ovi bili kao 35-ica, pa kao ne može da se radi na elektronici. I meni je bilo neka vrsta panka. Mi je bilo u tome da napravim diplomski rad u kome mi sa to idu maske i vidi se da je televizijski studio, a ne, a nije kao to... Ne, mi smo imali stvarno nevjerojatnu sreću da su nas stvarno svi ti mladi umetnici, tada beogradski, neki su veličanstveni, da su se glumili radu kod nas, pa sama set lista iz Telefomanije je čudesno ko se tu sve pojavljuje i ko sve glumi. Svi. I mislim, od Sonje Savić preko... Dobro, Sonja preko, je glumica. I to ovi glumci... Je... Čak i izbor glumaca je bio, to da. Su ipak sve glumci koji su bili nekako naši, nešto Cvija, Vesna Trivalić, Nataša... joj, strano je bilo. Lučanin koji glumi. Nataša Lučanin, da. Anđelima, da. Da, Nataša Lučanin, čovječ. Da. Lepotica, pa znači, to je bila, što se glumaca tiče, ali, a onda su to... Pa ne, ali recimo glumi Elvis G. Kurtović. G. Kurtović, Tanja Petrović je sa njim u studiju. Da. Onda Čavke. Čavke, da. Čavke, Koja. Sjajnu epizodu imaju Dragoslav Bokan i sa suprotne strane Olja Bečković koji imaju fantastičan kadar. Mislim, potpuno je neobična ekipa. Da, da. Svi, prosto cela ekipa je tu, a čak i ovi koji nisu tu se pominju u priči, znaš, pošto mi, sad to je jedna od tih vrsta scenarija gde imamo mi šifre, ti i ja znamo ko je Pera, razumeš? A meni je super, recimo, Koja glumi glavnog inspektora, njegovog policajca Delča. Delča, da. Da, to je bilo baš dobro vreme. Moglo je stvarno da se... Kako Koja kaže, Živković, Doli, jel biste? Pa ne, i dan danas to, kako se gleda, hvala Bogu, sad na YouTube-u sve te stare stvari i lepo je što to sve postoje u nekoj velikoj arhivi. E sad kad pogledaš stvarno iz ovog perioda od 35 godina unazad, celu tu priču, naravno ima ta naša akcija koja je stvarno, ja mislim, bila nikad ponovljena, niti slično, niti u svetu, niti ovde. Mnogi ljudi su mi rekli sa tih 1000 omota za Kiza rock single, gde su došli... Samo da te popravim, pošto to stalno pričamo, to nije single Kiza rock, to je single koji ima dvostruku A stranu, E jednako MC na kvadrat i Kiza rock. Ali Kiza je pa bio slučan, hit sa toga. Pa nekako tog, Kiza je postao hit, a meni, ja obožavam pesmu E jednako MC na kvadrat. Ja se sjećam dok smo snimali da je ceo band računao sa tim da će da ovaj... E jednako MC na kvadrat bude... Da. E jednako MC na kvadrat, to je ovdjeno. Jeste, bilo dobro stvari. Ali taj omot koji smo radili je bio interesantan, u Beograđanci je bilo jedno 300-400... Dakle, ovako, kada se ploča izdavala, single je ova mala ploča, koja se na 45 obrta u minuti vrti, onda mora omot da se uradi. Sad omot ima, postoje beli omoti koji se odnesu u štampariju i onda se oni štancaju da izgledaju svi isto. Tako je. A onda smo mi smislili koncept koji smo predložili Peci Popoviću i on je to ukapirao i odobrio. A to je da za te pare za koje se štampa pravi, da mi za te pare kupimo tempere, četkice, kolaž, papir, makaze. I autolak spray, to je isto. Razne te neke gluposti, da stavimo ovako stolove u galeriju jednu, da raspodelimo taj materijal, razne flomastere, bojice drvene i šta znam, i da donesemo bele omote. I da onda pozovemo ljude na žurku, da će oni da dođu, mi im podarimo bele i oni slikaju šta god njima padne na pamet na tim omotima. Tako je. Na 60 omota je slikao Kosta Bunušajac koji je bio domaćin tog kepeninga. Jeste, moj kum Zvonja, on ima to uremljeno kod kuće, kao sliku celu sa puno omota, i
A ti i ja smo imali šablon gde piše heroji, auto sprejom smo sa sve što nam donesu da je gotovo, mi udarimo tako, tako značku heroji. Tako da ti svi omoti koji su napravljeni su autentični, svi su, ne, nikada originali, drugi nisu. Da, i su... autori njihovi su jedno 300 ljudi koje je došlo na, na tu žurku, koji su bili to kao jedna od tih čuvenih žurke, baš su bili tako svi. Je, mislim, nis, nikad nisu svi bili, ali je bilo... Ne, bilo je puno poznati. I ne, žurci nisu ljudi, baš svi bili. Ali smo dva dana kasnije u Srećnoj galeriji u SKC-u napravili izložbu tih omota, gde su došli ponovo brojni ljudi, bilo je velika... I to je Moma Rajn bio urednik. Urednik, tog, naravno, sve to bilo ozbiljni ljudi. I, ovaj, i tad smo prodali sve te singlove. Da, tada si, znači, ti izabereš likovno delo nekoga, znači ti si imao tu, to su, znači, bili od ozbiljnih slikara, kao što je Kosta Punuševac, Peđa Gavrović, ne znam ko je još bio od slikara, do raznih ljudi, kao to, ne znam, to Šaper, Gile, ne znam, do bizarnih situacija. Pa Rambo, da su i Rambo, da, to frizure, strašno puno bilo ljudi, i ti ideš i gledaš to kao u galeriji, i izabereš neku koju, koja se tebi sviđa i odeš na kasu i oni ti ubace single unutra i ti to kupiš po ceni singla. Znači, da. Ne znam koliko je to koštalo, znači, neke besmislene pare. Ali time je, znaš, zatvoren krug, jer je, znaš, u mojoj glavi je cela stvar sa rock'n'roll muzikom koja mene baš mnogo zanima, je počela od činjenice da je Brian Ferry, naš veliki uzor, studirao likovnu akademiju i onda je na likovnoj akademiji su oni raspravljali o ideji o šta je kod umetnosti original. Da li je, da li je vrednost umetničkog dela u činjenici da postoji samo jedan original ili je umetnina kao što je Mona Lisa kada se odštampa takođe umetnina. I onda je u tim raspravama je ustanovljeno da je rock and roll da ploče, da su, da je to genijalan oblik medija za umetnost, jer ti kad kupiš ploču, ti imaš original ploču umetnika koji, znači, postoji 50 miliona originalnih pesama Beatlesa. Da, i sad, znaš, na taj način smo mi nekako i tako, i onda je Brian Ferry krenuo da se bavi rock'n'rollom zbog te ideje, da se bavi nečim da će njegovi uratci da budu originalni kad se štampaju puno primjeraka. Tako je, tako. I tu smo mi sad zatvorili neki krug, znaš, sa tim. Mi smo napravili sada zaista originalne singlove. Jeste, jeste. Ma ne, to je zaista značajno i za dobru analizu cela ta akcija i mislim da je to jedan od jedinstvenih umetničkih i performansa u tom periodu. Recimo, ja sećam kad je Peca Popović doveo do mene, prišli su mi oni i menadžer Talking Heads-a koji se tu slučajno zatekao u Beogradu, koji je rekao, pa ovo je vaše čudo, ja bi, da smo mi to uradili u Engleskoj ili ne znam, ovo bi bio svetski hit, mislim, to je to tih, bilo eto uspod. To je kao sviranje na krovu Apple-a, to je kao ta vrsta stvari bila. Kao to su otprilike te neke divne memorije i memorabilije, što se mi sad sećamo toga. Ideja je neka da probamo naprimo neki ipak i dokumentarni film. Hvala Bogu je sačuvano puno naših i koncerata heroja i ceo taj događaj happening je sačuvan na kao video rad, sačuvano jedno sat i po materijala, pa se nadam da ćemo možda moći napraviti neki dokumentarac u tom periodu, pa da to malo obelodanimo na neki lep način. Da, ali šire od heroja, sad mi je samo pao na pamet i to možda ti bude kao neki završetak. Ja sam pre, imate tu vezu sa tim ti i ja, pa jedan drugome čitamo pesme. Ja sam pre jedno dve godine seo i napisao pesmu koja se zove Generacija, a koja glasi ovako: Vladimir Đurić Đura, Srđan Šaper, Zlatan Fazlagić, Milutin Petrović, Dragoslav Bokan. Neobična ekipa se sastavio. Ali to je kao bila ekipa za akademije. Da. Što bi rekli Zen masteri, dugo o tome razmišljajte. Da, stvarno, nevjerojatno. Ništa, hvala ti puno što si bio sad gost povodom ovoga. Ja se nadam da, pošto ja namjeram u ovom podcastu, da pozovem uvek prijatelje, naravno kao tebe, i više puta, tako da evo, sad smo pričali o periodu heroja. Sljedeći put o disidentima. Pa ne, ali, znaš šta, ti si jedan od naših najvažnijih filmskih reditelja u međuvremenu postao i o tebi se čak pišu i studije i tako dalje, tako da o tvojim filmovima koji se proučavaju. Znači,
ozbiljno predaješ režiju i tako dalje. Ovaj, na kraju krajeva snimio si ovaj, film Nečista krv. Nečista krv, koji je po meni jedan od najboljih filmova u zadnjih 20 godina u domaćoj kinematografiji, tako da o tome svemu mora posebno da se priča, ima mnogo toga. Ovaj, hvala ti puno što si bio gost, pa ćemo ovaj, tako, to smo radili u jednoj istoj emisiji, ako sećaš, imam i to, sad ću nekako smo gostovali na RTS-u, neka kulturna emisija. Kaki put smo treba, u spotu imamo. Uvek smo to uradili, tako smo kao gostovali negde, i onda sam vam bi ti rekao, James Bond. Da, imali smo to, Vladimir Đurić, Bond. Pozdravili smo. Pozdravljamo sve koji su nas gledali, pratili, pa ćemo... Matahari. I hvala puno.